Pavelića su na samrti pitali komu je bio uzor od državnika u istoriji. On je mrtav vladan rekao Stefan Nemanja. Kako bre Nemanja? Kaže, on je dao recept kako uništavati Srbe. 1/3 pobiješ, 1/3 oteraš, ono što ostane pokrstiš. Dok Srbi, to što im je rekao Pavelić, najveći zlotvor, zlikovac protiv koji Srbin može da zamisli, dok to Srbi ne shvate da su Nemanjići po nalogu Vizantijske kominterne i Vatikana šurovali su bili su i Vatikanska filijala i Vizantijska filijala. Oni su sproveli taj genocid nad Srbima. Dobro, ali Milutin je presekao. Molim? Milutin je presekao i rekao je ne. Stani. Moj prvi roman je Bogumilsko